Hvala Milisave. Hvala Saša, znači svima vama želim da zahvalim. Zoran. Pozdrav Zorane, nisam stigao da pročitam pitanje. E, hvala i za Rumuniju, pozdrav za udruženje za zaštitu karakondžula iz Rumunije. Uskoro spremamo jedan lov na karakondžule, rumunske specijalno. Kupili smo 200 kg soli kvalitetne koja se stavlja karakondžulama na rep. Ako niste znali, to je odličan način da se uhvate karakondžule.